Zgrožena je njenim postupkom, Miljana Kulić se večeras vratila u zadrugu posle urađene kiretaže. Na samom startu izazvala burnu reakciju zadrugara. Nakon iznošenja detalja o abortusu, glasila se bivša reality učesnica Luna Đugani i poručila Miljani da treba da ju je sramota zbog svojih postupaka. Zgrožena sam ubijanjem nedužnih bića i abortusa. Sada svi treba da slušamo i da aplaudiramo. Milijardu žena na ovom svetu je uskraćeno da doživite najljepši deo života, neke životinje ih tri puta u godini ubijaju. Bitno da su ljudi spremni da osuđuju mnogo blaže životne situacije i da te gaze godinama zbog toga, ovakvo monstruozno ponašanje se podržava i ćuti se. Bože, pomozi im, poručila Luna na društvenoj mreži Instagram.